Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti pucketove bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? Zmija? Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kako je lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću medu unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini.
Gotovo! Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A Medak kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidjelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću ih na drugi sprat, tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, moje oko! Šta se desilo, Wednesday? Ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovdje viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvat ću svog druga. Zdravo. A donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoj tortu. Super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filmom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja film unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacujem u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra.
Wow, to je baš zanimljivo. Super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho, neverovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool. Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi, baš ste mi pomogli. Sve spremno, eto. O, imam još polki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super. Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je poslednji komad. Ups, devojke, kako ste? Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kamen je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled.
Ajoj, to će dugo trati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamenje. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Pićem čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da bi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje.
Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagjece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoret. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.